Ще да, ти мога да ми пиеш, мога. А не, че да... Домачи животни. Домачи животини. Ай, крокодили. Не, кажи, домачи животини су. Домачи животини су ајкула, домача динозавр, домача кобра, домача лаконда, домача змија, пацов, домачи пацов, папагај, домачи крава, домача крава, вику домачи. Нешто јубо? Добро. Вик. Добро, ај дивле. Сова, дивле, да. Диви. Дивле ти кокошка, дивле ти пето. Па зашто е дивле кокошка? Па лепо што е, ја знам што е дивле. А што е пето дивле? Па дивле што му јео, змејури да ми јео. А свиња што е дивле? Па што му јео. И он, добро, дали, ајде, дали. А пацов е домачи за тоа што те ние јео? Да, пацов домачи. Ај, дали. Domači su, domači su, domači ću, domači će, su tebi... Zet. Domači, sira. Ne domači, divlje. Divlje, pa kokoška ti divlja, svinja ti divlja, krava, krava ti divlja, bik ti divlja, konj divljo, se ubacu mi dari. Ko ti baci? Pa konj ću... I za to je divlje? Da. To ti divlja. Da si ti ne rekao konj? Konj, da sam rekao konj. Dalje. Konj, boba divlji. Nem te prosto, dalje. Ne znam udarati. Ja sam divlji udarac. A neću, neću, izvini Buruš. Evo, daću ti dve cigare. Ništa. Aj, izvini, izvini, ajde. Ja sam divlji udarac, aj dalje. Izvini Buruš, ajde. Jel za to da je on divlji što ti udari? I boba me udari što je divlji. I boba. Koji boba, koji boba? Pa boba što tači. Kako se preziva? Nikolić boba. Nikom. Tače, tača. Tače boba. Dalje. I kokoška, ne. Pazi, reci mi voće. Voće prvi će ti, paradajz, kruška, breska, šljiva. I dosta ti mi idu sad. Ajde, povrće, dali smo te gvozdine. Povrće ti, breska, kruška. Povrće ti, kruška, breska, jabuka, pomaranđa, limunada. Limunada. Limunada šta je? Pa limunada ti povrće. Kaži mi vrste pića. Vrste pića. Viski. Viski sa hledom. Dobro. Kafa. Kava sa hledom. Sa vodom. Ne, stani, kaži mi alkoholna pića. Alkohol. Pivo. Sok. Kisela voda, limunada. Dalje. To si rekao malo pre limunada. Pa šta? Povrće. Ajde dalje, ajde. Drugo nešto gasi. Ajde drugo. Fića, kec, dinosaurusa, to se zove, ajkula, buba švaba. Ambulator. Karbulator. Apuh. Kakav apuh? Apuh, bravo! To ti ide auto. A vrste automobila? Vrste Mercedes, BMW, Rabuđin. Koji je? Rabuđin, pa Rabuđin Ferrari. Ferrari, buba švaba. Da nije buba. Buba švaba. A buba. Čuti. Švaba. A nije švaba. On jeste švaba, ali je buba. Kaži Pinter, ima Pinter auto. Pinter auto. Debeli auto se zove, neki debel auto. A što je debel? Pa debel što je jeo. Šta je gorivo? Da. I za to je podebel? Šta je puno gorivo? I podebel. A nije džip? Da, šta je sad drugo? Ajde. Sad pit. Ajde, vrste sela, kaži vrste sela. Vrste sela, ti Sečina, Beograd, Pančevo, Kovi, Niš, Sombr, Smedreva, Smredeveva, Smedreva, Krušovac, Kraljevac, Šabuc, dalje, Šabuc, Policija, ti Beograd. Ne znam više, kraj.